Jedan dio, nema doktora da bila ova sestra. I šta ti je rekla? A ništa, ako mi ne prođe do sutra, moram doći na neki. Čuješ, ovako ćemo sad Di napraviti. si care, jebo? Šta ima? Bok. Si mi dobar? Jesam, ti? Pa ide. Uživaš. Nego šta? Šta ima kod tebe? Šta vi radite? Ma ništa, ja Hladujete, lutam. hladujete. Šta ima kod tebe? Ništa, Kako evo, Milica, uvalili su evo? mi. Dobro. Uvalili su mi. Dijete, dobro, u vrtiću jebo. Gdje je brat? Brat je na brodu jebo. Šta radi na brodu? Lovi. Šta nije on radio u seminarnoj jebo? Ne, nikad nije radio seminarni. Kako nije radio u Nije. Kako ne? Ne, moj brat je kupovao možda sigurno seminarni, nije radio sigurno. Sad kao ja ne znam pomorsku gdje je školu brat išao. radio. Kako nije radio? Je on bušio piercing, evo ne za uši? Ne, nikad. On nema nijednu naušnicu na sebi, niti ikad se s tim A bavio. otkud tebi onda? Bušio u Zagrebu. U Zagrebu si bušio, tu u Rijeci kao Nikad, nema za nikad. bušiti. Ima kod Ane. O, Šta Bog. me sad jebeš ti? Šta sad ima? Jel tvoj stari astronaut? A nije Pa astronaut. nije ni moj brat radio seminarni. Vidi ga, sad Brat kao mi ne plovi poznaš, već 5 sad godina. kao ne poznaš me. Brat mi plovi već 5 godina. Kako plovi? Di plovi? Plovi sad na strancu jebote u Tunisu. Ti mene kao ne poznaš. Ne, ali ne mogu se sad sjetiti. Pa šta je Ne to? možeš se sjetiti, Ne. gdje smo skupa u školu, lokali smo, ono, skupa koju sami školu se ne smo možeš išli sjetiti. U koju školu? U srednju? A koji Šta srednji? sad Pa ti ne, hoćeš ne, tu? sve okej, ali ne znam zašto Koji si ja ti? ne znam Čekaj, zašto je priča ljut. čovjek, Ne znam odi zašto je čaj. ljut. Ne znam zašto je ljut. A Reci. ne, zato je sad kao nije brat radio ovdje, nije brat Nije, brat, radio plovi ondje. već 5 godina. Ja sam 68. godište. I ja sam isto. Išao sam u tehničku školu. I ja sam isto I išao. dobro, i ne sjećam se šta sad. I ne sjećaš me se, da, sad smo faca, novine, televizija, ovo, ono, sad me se ne sjeća. stari. Ali imamo snimanje, okej, nemoj se ljutiti. Slušaj, ja imam svoj posao i radim i ne zanima me šta ti sad imaš, ja sam pričan s čovjekom. Sve je u redu, ali ja radim s njima, sve je okej. Došli si u firmu gdje ja radim, sve je u redu. Dio, što je ovo firma neka? To je kanal Rija, oni to žive rade. Da, ali nisi u firmi, sad Ne, pričamo ali, na cesti. kužiš. ali oni snimaju tu sa mnom intervju. Šta snimaju? Intervju neki. Da, sad ja kao nek idem čaj, ono... Ne, nego radimo da si dobre volje bi pričali. Možemo ići popiti, možemo sve, ali ti si sad spreman za tuca, ja nisam. Promijenio sam milijardu školu. U tome je Šta ti problem. hoćeš, ja s njim pričam? Znam, ali on je sa moj prijatelj, dereš se na mog prijatelj bez veze. I sad i ovaj, šta sad? Ne, pa gubimo vrijeme. A si došao u stvarno, naše moramo društvo. Gubimo meni je vrijeme, nemate kao vremena da popričam s njim 2 minute, ono, Evo, gubimo. čekaj 10 sekundi. Ne može, ja. Ne mogu se Pa ne sjetiti. poznam ja ni tebe, ni njega ne poznam, njega poznam, šta ste se vi tu ubacili sad Njega dok ja poznaš pričam s zato jer ga čovjekom? znaš iz novina i znaš ga s televizije. Njega znam iz škole, a ne iz novina i televizije, jebote. jebote. Nekakav bombon, razumiješ, tu si se ušlagirao, ono i sad ode na neko predavaš. Pa jesam, maznuo sam, pa šta sad, šta je to zabranjeno ne, kao nije. nešto mazno? Pa je, ali- Jel ti trošiš, aj reci, jel ti trošiš? ne. Ne trošiš ništa? Ne. Pa, frende, ne zanima me šta imaš, sam ti rekao da se makneš šta? Ne, sve u redu, čućemo se. Stvarno se makne. Vidit ćemo se sve okej. Šta samo se makao? ne reći, Čekaj, mi sad snimamo. Vidit ćemo. Odite, ako ćete vi ste Ne, Ne, nismo, šta se ti ubacuješ uopće ja s Pa čovjekom zato pričam? što mi radimo to. čovjeka na miru, ej, pa jesi ti normalan. Sve je okej, stari, sve je okej. Ja sam kriv jer sam zaboravio. I moguće da sam zaboravio, ja se izvinjavam, evo, izvinjavam te. A dobro, ako se ti zaboravio, kako se on zove onda? Ajde, ne mislim, znam, stvarno zaboravio sad sam, nepošteno zaboravio prema čovjeku. Čuješ, riješi ga. Ne, ajde. Šta me diraš? Pa ne, pa pusti, ajde, pusti ti Pa čovjeka neću, na pa miru. šta, čekaj, ja s tobom pričam, šta mene diraš? Šta Ja pričaš sam- sa mnom, čuješ, ej? pa jesi ti Šta zoveš? pričaš sa mnom? Jesi ti zoveš skrivena kamera? Da. Iznervirao se, Ja sam Bojan, Pa iznervirao se, da. kanala RI.